Uveliko traju radovi, gospodine Cvetkoviću, u dvorištu vaše škole. Oni su počeli pre nekoliko dana. Uskoro će školska godina. Pa evo da kažemo, kako ono uobičajeno pitanje, kako je dinamika radova i da li će poslovi u većem delu biti završeni i da mogu da prime prve učenike ovako na jedan bezbedan način? Pa upravo ste, evo, sve se vidi ovde, radovi su u veliko, možda je su krenuli nešto kasnije od planiranog, ali to su sve zbog nekih tehničkih detalja koji su prethodili, a i ovo vreme koje nam nije išlo na ruku je malo otežalo početak tih radova. Sad su radovi intenzivirani i ja verujem da po ubeđivanju, a i po mišljenju ljudi koji to radi, koji su stručni i kompetentni da daju neke zvanične izjave, a ja samo prenosim njihove stavove, da će to biti završeno do 1. septembra, barem onaj deo što je za nas najvažniji, a to je asfaltiranje novog igrališta i postavljanje beton ploča. Time se radovi po projektu ne završavaju, ali to su najveći radovi koji eto, treba da budu završeni kako bi učenici neometano i bezbedno mogli da koriste dvorište i da dolaze u školu. Projektom je predviđeno i uređivanje ostalog dela dvorišta, uređenjavanje površina, pravljanje tribina na ovom delu gde je igralište iznad skloništa, a ovo tamo pored garaža što vidite, bit će izgrađen zid gde će biti postavljene i klupe za učenike da za vreme odmora mogu da sednu i da uživaju ili jednostavno razgovaraju. Dakle, kao što je naglašeno od strane izvođača radova, najvažnije je da se obezbedi bezbednost za boravak učenika u školi, a deo radova će se kasnije odvijati neometano. Sigurno, svi ti ostali radovi na oterivanju dvorišta i završetku projekta bit će dok vremenski uslovi dozvoljavaju. Ja bih voleo da to bude završeno i ove godine, ali prema obimu tih radova neka moja, ovako da kažem, laička razmišljenja i predviđenja da neće to biti sve urađeno do januara. Ja bih voleo da to bude, ali eto, to su neka moja razmišljenja koja možda nisu i realne. Zahvaljujući eto i samim školama, ali pre svega i lokalnoj samoupravi, obezbeđuju se sredstva, tako da je ovo leto na neki način bilo u znaku gradilišta u školama. Radi se evo u vašoj školi, Dušan Radović, Sveti Sava, 8. septembar, škole su velike gradilište. Da vam kažem, ja sam se juče vratio sa seminara direktora koji je bio na Borskom jezeru i u međusobnim razgovorima došli smo, izmenjali mišljenja, iskustva. Mogu da vam kažem da smo mi jedna od malobrojnih opština u Srbiji koja toliko posvećuje pažnje školama, u kojoj se u školama investira. Nije to farsa, nije neistina, slobodno vi mediji možete to i da proverite. Ja, to se vidi. Mi ovde možemo da vidimo ovu drugu tvrdnju, malobrojnost drugih opština, ja samo to prenosim, znači ja nisam bio u situaciji da to gledam i ne samo ta izgradnja, nego i svi ostale prateće investicije koje su vezane za materijalne uslove u školama, održavanje tih škola, energenata, ima škola u Srbiji kojima nije plaćeno po godinu dana i struja i voda. Eto, kod nas mi imamo sreću ili ne znam šta je, ali za sad to sve odlično funkcioniše na zadovoljstvo i dece, roditelja, naravno i svih nas upuštenih u školama. I ja bih voleo da to bude i nadalje, da ova situacija koja, eto, čujemo stalno da moramo da štedimo i da je jako teško, ne tiče mnogo na život i rad škola i da deca mogu da u nekim normalnim i dobrim uslovima da stiču obrazovanje da se školu. I samo na kraju da kažemo, koliko košta sve ovo? Pa po informacijama koje ja imam, to je oko 11 miliona, a koliko će to biti sve do kraja, najbolje da pitate direkciju jer to ide sve preko direkcije. Hvala. Hvala i vam.